Marina, kada sam ja? Kad doćeš? Mislim da mi je na nivou vožnje uvoda. Evo, održavati. Aj. Znači još što se mene tiče. Vi se sami slažete. Znači, jesi imali još kakvi utrpe? Možda i kalendara. Jele? A ti je znao, vidiš kje? Ovo što u Maja. Thank you.
Hvala puno. Bravo. Hvala. Bravo.